Članovi glumačkog udruženja iz Beograda Šareni suncokreti odigrali su još jednu predstavu za decu u okviru Pirotskog kulturnog leta pod nazivom Kralj Zlatko. Menadžer u kulturi, glumica i balerina Tanja Damjanovski je adaptirala predstavu. Ističe da je osnovna poruka da ljudi budu zadovoljni onim što imaju. Da vrednujemo ono što je najvažnije, a to su naši bližnji, tako da nije bogat onaj koji puno ima, nego onaj kome malo treba. Ja sam samostalni umetnik, imam tu slobodu da sama pišem tekst, osmišljavam kostime, znači pozorište u malom, u jednom. Tako da ova priča me inspirisala po kralju Midi. Znate ko je kralj Mida? Tako da sve što dodigne pretvori u zlato. To mi je bilo interesantno, pomislila sam da bi to deci bilo zanimljivo, pa sam adaptirala i prilagodila, a mogu i stariji da gledaju, tako da. Kralj Zlatko, koga u predstavi igra Radovan Babić, kaže da predstave koje izvode jesu namenjene deci, ali i stariji vole da ih pogledaju. Reakcija je uglavnom je tišina, znate, uglavnom oni sami sa sobom razmišljaju o toj pohlepi, nema mnogo vike, nema mnogo, kako se zove, aplauza i tako. Mislim, uglavnom je tiša je predstava nego lav, znate. Juče smo igrali baš onako, baš smo ih terali da budu s nama i tako. Mislim, mi smo mislili da igramo dole, ali sve je puno, znate. I onda je lakše kad ste bliže njima na metar, dva, tri, onda je lakše napraviti interakciju. Ali dobro, nadamo se da će da bude i ovo poučna predstava ili tako lepo. Sa ovom i drugim predstavama Damjanovski i Babić nastupali su u Budvi, Kotoru, Podgorici, Kruševcu i brojnim drugim gradovima. Posebnu pažnju izazvalo je izvođenje predstave u jednom domu za starije, kažu glumci.